Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar. I večeras ću o aktualnim dešavanjima, a i o predstojećim redovnim izborima 2020. godine govoriti sa mojim gostom, gospodinom Milenkom Jovanovim, pokrajinskim poslanikom i potpredsednikom Srpske napredne stranke. Dobro večer, dobro mi došli, dugo se nismo videli. Dobro večer, bolje vas našli, pa. Nadam se da ćemo se u budući svidjeti češće. Pa da, razumljivo zbog obaveza, naravno. Ono što sam htjela da vas pitam odmah, na društvenim mrežama je u toku, da tako kažem, rat između vas ja, tako, i gospodina Đilasa, a si ne znam, možda u ovom trenutku jenjava, ali ovih dana je bio. Gospodin Đilas je prozivao predsjednika Aleksandra Vučića, čak je pozivao i na ubistvo. Vi ste ga nazvali određenim imenima, ali ste rekli kako on nije ubica, dakle nije to i bila neka uvreda, ne znam kakva, ali on je rekao da je on medijska žrtva posle svega toga, kao i on i Savez za Srbiju uopšte. Da, pa to je onako jedan tugaljiv pokušaj zamene teze i promene uloga iz prostog razloga što oni jako vole da glume žrtve. Uh-huh. Oni su na tim njihovim kursevima gde već naučeni da je jako važno da sebe predstave kao žrtve, ali mi imamo jedan potpuno drugačiji slučaj ovde, a to je da ta koja se predstavlja kao žrtva zapravo maltretira nekog drugog. Nije Đilasu bio uperen snajper u telo, nego Aleksandru Vučiću. I to medijima koje je na ovaj i onaj način Đilas uređuje i ima uticaja političkog na to kako će ti taj medij da izgleda, znate, govorimo Ninu. Nije Đilasu crtana meta u Danasu, od vajnog duhovitog karikaturiste Koraksa, nego Aleksandru Vučiću. Nije Đilasu sutradan nacrtano 8 meta po telu, nego Aleksandru Vučiću. Dakle, Đilas nikako ne može da bude žrtva. To što je on rekao kako vlast njega predstavlja da je ovakav, da je onakav, da je on ubica, nije ubica i to sam otprilike rekao. Ubica nije, jer da bi bio ubica moraš nekog da ubijaš. Ja ne znam za slučaj da je on još uvek nekoga ubio, ali da je na neki način vrlo eksplicitno pozivao i aludirao na ubistvo i fizičko smaknuće Aleksandra Vučića, to jeste. A za to ja sam rekao da je on umobolna fukara, jer po nekom mom shvatanju samo umobolna fukara može da priziva i da se raduje bilo čijoj smrti. Dakle, bilo ko da je u pitanju, to samo može neko ko zaista ima ozbiljan poremećaj, ozbiljne frustracije. I kad dođete u takav stadijum mržnje da vi priželjkujete nečiju smrt, to je zaista za posmatranje i to je stvarno van pameti i za svaku osudu. Vi se ne plašite, što ste ga nazvali s tim imenom, da bi mogli dođe nekih većih incidenata zbog toga? Ne plašim se, ja govorim istinu i govorim ono što mislim, a sad svako ima priliku da pokuša da uradi ono što je naumio. Ali čega uopšte da se plaši? Čega? Meni nije jasna cela ta priča. Oni su pokazali u više navrata su nasilni zbog toga. Ma jeste, ali meni nije jasna cela ta priča. Meni nije jasna cela ta priča kad kažu šta ćeš ti kad to prođe, kad oko ono šta? Da, to se često postavlja i to pitanje. Ali dobro, sve u redu, i šta ćete? Da me ubijete i? Okej. Pa dobro, neće tako. Pa dobro, i šta, dobro, pa, okay, pa mislite da ne bi? Pa kad mislim bi neko, kad bi neko dao, pa sud. Kad bi neko dao priliku, pa ja mislim da bi to potoci krvi umjesto reka i umjesto jezera plivali po Srbiji. Dakle, to bi oni jedva dočekali. Oni jednostavno ova vrsta ludila nije viđena nikada na srpskoj političkoj sceni. Dakle, u tom nekom smislu, ali dobro, i šta ćete da uradite s tim? Šta ne razumem? Mislim, taj deo mi nije najjasniji. S druge strane, opet kažem, ja nemam problem, pričam ono što mislim i govorim ono što su neki moji zaključci. Ako zbog toga treba da stradam, pa Bože moj, ni prvi ni poslednji koji će stradati zbog misli i zbog reči. Samo problem u tome što to ostaje onda i za te neke buduće generacije, a oni neka misle onda šta će sa tim. Tako da nema problem sa tim. Neko rade oni svoj posao, ja ću svoj, pa vidjet ćemo. Interesantno je kada majstori medijske propagande kažu da su žrtve medijske propagande. To je ovako jedan ozbiljan problem, rekla bih, a građanima nude neku bolju budućnost, ali mislim sa takvim stavom to da. Prosto... Pa ne mogu oni da ponude bolju budućnost, oni mogu da ponude građanima pravo povratak u prošlost. Dakle, kakva su oni budućnost? Oni su prošlost ove zemlje. I ovo je povratak u prošlost. Znači, Dragan Đilas je bio vlast u ovoj zemlji do 2013. godine i sad on hoće ponovo da se mi vratimo u period do 2013. godine, da on bude taj koji će da na svoje račune i račune svojih firmi prebacuje 619 miliona evra, da se on dalje bogati, a Srbija da propada. Znate, vi ne možete u isto vreme
da pravite autoputeve i da Đilas uzme 619 miliona evra. Vi ne možete u isto vreme da otvarate fabrike skoro u svakom kraju ove zemlje, a da Đilas uzme 619 miliona evra. Vi ne možete da gradite klinički centar u Novom Sadu, u Beogradu, u Nišu, da popravljate stanje u bolnicama, da izvršite nabavku svih mogućih aparata za bolnice po Vojvodini, da maltene ukinete liste čekanja za veliki broj tih aparata, dakle, a da Đilas uzme 619 miliona evra. Dakle, ili jedno ili drugo, nema dva puta toliko para. Znači, čega to je to. On na slobodi još uvek, pošto znamo da je to činjenica za tih 619 miliona evra, da li će on odgovarati za to, bar evo posle ovih izbora pa, ili u nekom budućnosti? Otuda i ova ovakva histerija, jer je počelo klupko da se odmotava. Ono što je takođe činjenica, to je da je taj hrabri junak poturao druge da potpisuju umesto njega. On je samo skupljao kajmak, a ovi su ljudi potpisivali. Pa su ti koji su potpisivali privedeni i vodi se postupak i sada je pritisak i na tužilaštvo, pritisak i na sudove, pritisak i na sve živo. Pravi se atmosfera haosa da bi se zaustavio postupak utvrđivanja istine o tome kako je pljačkana Radiotelevizija Srbije. I jednostavno sada, jer ako se dokaže u zakonom predviđenom postupku da je to zaista bilo onako kako se čini i kako svi mi mislimo da je bilo, onda je lako sabrati dva i dva i reći pa čekaj, ako su Đilasove firme tako funkcionisale, pa nije taj radnik, ne znam, na šalteru i na ulazu koji kaže dobar dan, izvolite kod koga idete, ili onaj što čeka ispred lifta ili ne znam nijako, uzeo sve te pare. A kakva saznanja imate evo, kada je reč o... To je potpuno sve jedno. Ono što je bitno to je da se sada utvrdi sudska istina, dakle da sud utvrdi činjenica. I ne, meni nije problem da čekam da vidim da se završi taj proces i da vidimo šta je onda bilo, šta nije bilo. Ali ako pogledate njihove reakcije, bit će da se tu izgleda dirnulo osinje gnezdo i da čim je tako reakcija nervozna, neko se plaši onoga što bi moglo da bude pronađeno u celom tom dokaznom postupku. Tako da polako. Vidjet ćemo. Ono što jeste problem, to je da pravosuđe funkcioniše sa istim onim ljudima koje su oni postavili u svojoj čuvenoj reformi pravosuđa, kada su bukvalno na sednicama lokalnih odbora svojih stranačkih organizacija određivali ko može da bude sudija, ko može da bude tužilac i tako dalje. I ti ljudi neće da budu zahvalni narodu Srbije ili ne znam nija kome zato što su to što jesu, nego onome ko ih je izabrao. A to je Đilas i taj režim. I oni prosto gledaju da budu da svoju zahvalnost pokažu tako što će da na ovaj ili onaj način one koji su ih tu postavili izuzmu od pravde. Na kraju kraja pa nisu ih birali da ih tuže i osude, nego da ih ne tuže i ne osude. Zato su ih birali, zato su tražili podobne, a ne stručne. Tako da ceo sistem je tako postavljen i on tako funkcioniše. Sad vidjet ćemo, kažem, ja sam uveren da u pravosuđu srpskom ima još uvek dovoljno poštenih i časnih ljudi koji će suditi u skladu sa zakonom, a ne u skladu sa onim što Đilas želi. Interesantno je da Đilasu prolazi to kada psuje policajce i studente i kada, kako vi kažete, želi da dobije vlast sa ulice. Pa da li vi, s obzirom na sve to, očekujete da bi moglo doći do nekih većih incidenata u toku kampanje ili prosto posle izbora ili evo u nekoj bliskoj budućnosti, pošto prosto njihovo ponašanje ukazuje na to. Da, oni na neki način zaoštravaju stvari i mene jako nervira kad se priča o dve strane i kad se priča o tome, znate, jedni i drugi i ne znam, juče je neko govorio na RTS-u o tome kako, eto, to što Boško Obradović uzeo zastavu Srbije i lupao po vratima Skupštine, to je posledica. Da, to se a uzrok je to što je on frustriran stanjem u ovom društvu. Pa čekaj, sad, znači svako ko je frustriran stanjem u društvu, uzme zastavu i dođe pred Skupštinu i udara u vrata. Pa na što to liči? Pa šta hoće znači, sa time da podvisim? Šta znači to? Opet gledamo ja stvarno, neki scenarij o koji smo ne znam otprilike da vam odgovorim šta gledali. Vam hoće. Ja sam pravnik, nisam psihijatar. Ja sam imao dva ispita 90. vezana za psihijatriju, sudsku medicinu i tako te predmete. Nisam kvalifikovan da ja govorim o tome šta misli Boško Obradović. Stvarno, to bi morao da neko stručan oceni i da to onda objasni građanima. Ja ne razumem to što on radi. Ali hoću da vam kažem kolika je to zamena teza. Kakva je to zamena teza? Kakva je to podvala koja se narodu sve. To vam je isto kao kad onaj kaže jeste, ne znam, napao sam, udario sam ili silovao sam ženu, ali znate, ona je nosila uske pantalone, pa me to izazivalo. Pa čekaj bre. Sad kao kriva je ona, jeste, ja sam kriva, kriva je ona što me izazivalo. Pa nije tačno.
Kako ne, ta lažna jednakost koju pokušavaju da naprave, to kao obe strane, to, pa to izvinite, to okačite mačku rep, to ne postoji. Jer niko nije išao na N1 da farba ulaz, da lupa, upada motornim testerama i tako dalje. Ne, to je radio Boško Obradović na RTS-u, pritom ja o tom RTS-u mislim sve najgore. Ali to nije način na koji treba da izrazite svoj protest. Da li čekati predsjednika jedne države ispred televizije, to je slika, mislim, koja nigde ne može da se vidi, trenutno samo ovdje. Pa nigde u svetu, to je takav idiotizam da to je strašno. A sa druge strane, kažem, oni zaoštravaju to, verovatno želeći sukob. Oni, da je do njih, taj bi sukob već davno bio izazvan. Oni su očekivali takvu reakciju vlasti da do sukoba dođe. Međutim, vlast je pokazala strpljenje, pokazala je da ume da pročita šta je ono što hoće druga strana i da jednostavno ne odgovara onako kako to njima da odgovara, kako bi oni želeli. I sada, u tom nekom smislu, oni pokušavaju po svaku cenu da izazovu taj incident. Jer vi kad pogledate unazad sve te stvari koje su se dešavale, dakle, upad u RTS, pokušaj blokade ulaska Vučića u Skupštinu, pre toga pokušaj blokade Vučića na poslu, pokušaj blokade Vučića da uđe na RTS, sad opet pred Skupštinom, pa ste, dolazi poslanik koji ima poslaničku legitimaciju, koji 24 sata može da uđe u Skupštinu, dođe i lupa provale. Pa koliko da ste vi sad došli na ovu televiziju gde radite i dođete i lupate da provalite vrata? Pa to je za psihijatriju. I da pomenemo, naravno, i naslovne strane i uopšte kako mediji predstavljaju uopšte vlast u Srbiji. Ja se ne sećam da je za vreme Borisa Tadića bila takva medijska propaganda. Ne, prosto... Pogledajte na YouTube-u, evo i gledalci neka pogledaju, neka ukucaju, ne znam, Aleksandar Vučić kod Jugoslava Ćosića. Aleksandar Vučić kao opozicioni političar dolazi na stolicu kod Jugoslava Ćosića da ga ovaj ispituje o finansiranju stranke, o ovome, o onome. Tomu Nikolića napali za neki izmišljeni stan i tako dalje. Da, tako su se ponašali. Da, i bile su jezive fotografije sa Tomom Nikolićem ovim našim stranom. Kampanji, isto, ali pazite vi sad ovo. Znači, taj novinar, ta televizija, tadašnja B92, vodi kampanju protiv stranke koja je u opoziciji. Ta stranka dolazi na vlast. Sada isti ti ljudi, samo na drugoj televiziji, jednako šifrovano i kao ona prethodna, vode opet kampanju protiv tog istog čoveka i tih istih ljudi. Pa čekajte, to nešto nije u redu. Dakle, kad ste vi imali situaciju da vam dođe Vuk Jeremić na N1, kod Jugoslava Ćosića, evo juče je bio, i da ga ovaj pita, izvini, što je tebi katarska ambasada uplatila 200.000 dolara ili evra, šta već biš? Šta to znači kad tebe finansira strana ambasada? Za kakve usluge? Zašto nije logično pitanje? Pa naravno da jeste. Zašto ga nije postavio? Pa zato što nije on tu da postavlja ta pitanja. Nego su to pitanja tipa, je li tako da ste vi pametni, da ste vi genije? Kako bi bilo divno da vi dođete i da sad ne znam što. Kako su zli ovi na vlasti? Kako su pokvareni? Kako su to zločinci i zlikovci? Dakle, to je otprilike njihova postavka. I onda kada je Vučić u opoziciji, na njega ide drvlje i kamenje, i onda kada je Vučić na vlasti, na njega ide drvlje i kamenje. Zašto? Pa zato što ti ljudi uvek rade za istog gazdu koji lično udara na Aleksandra Vučića. I to vam je to. A što se tiče, da se vratim na ovo nasilje i tu genezu čitavog problema, dakle, ja sam uveren da građani mogu da budu mirni i da će država i dalje naći načina kako će to da funkcioniše u skladu sa onim što je prihvatljivo za jedno društvo. Svi mi vrlo često reagujemo tako da bismo voleli da konačno se pokaže neka snaga države u tom smislu da eno kako rade ovi, eno kako rade ovi. Ne, mi ovdje imamo posla sa ljudima koji su dobili instrukcije za to kako da izazovu reakciju države, da bi država Srbija bila pokazana i prikazana kao državu koju se ljudi, ne znam, koji su protiv vlasti, pa se oni na ovaj ili onaj način maltretiraju, da se državi Srbiji vežu ruke u odnosima sa nekim stranim zemljama, u odnosima sa svojom južnom pokrajinom po pitanju razgovora, pregovora, da se kaže evo i ovi su, evo, da se tu izvlači neka povodudarnost i tako dalje. Dakle, mi u tome kao vlast nećemo da učestvujemo, sve ono dok to ide na jedan pristojni normalan način, koliko god tu bilo i neke stvari koje nisu prihvatljive i dok ljudi drugi nisu ugroženi, sve to okej. Okay. Ali setite se da i onog trenutka kada su napravili upad u RTS, da je tada vrlo brzo
država reagovala i da su nam vrlo brzo napustili tu zgradu. Absolutno. Sa sve motornim testerama. Apsolutno. E, sad ću da se vratim, pomenuli ste testeru, ja ću se vratim na zastavu. Interesantan je taj simbol zastave koji se tu prosto kao leitmotiv provlači. Znači, mm-hmm. ovde Boško lupa, ne znam, sa drškom od zastave, pa onda imali smo slučaj da glumac, ja neću da imenujem, sada prosto neću pravim reklamu, koji je član Saveza za Srbiju cepao zastavu u toku predstave, rekavši da je to umetnička sloboda. Pa, kakva se to poruka šalje? Pa, vrlo jasno. Zastava je simbol jednog naroda i jedne države. I ako vi se tako ponašate prema zastavi, jasno vam je šta bi sutra radili sa državom. Kroz sve ono što su radili kad su bili na vlasti. Opljačkali je, uništili je, stvorili od nje ubogu staricu koja prosi ispred crkve, otprilike. U to bi pretvorili Srbiju. I dok bi oni postali multimilioneri, tajkuni, ono što i neki od njih jesu postali u vremenu kada su bili na vlasti, ali sad su neki videli kako to lepo, pa bi sad i oni malo da budu tajkuni. Dakle, tu je stvar vrlo jasna i to meni nije jasno kako tužiloštvo ne reaguje po službenoj dužnosti, jer je to kažnjivo i to je krivično delo, dakle, koje je konkretno propisano krivičnom zakonikom Srbije, dakle, svako ko na takav način se odnosi prema državnoj zastavi ima obavezu da za to odgovara. Međutim, tužiloštvo malo spava, pa ćemo da vidimo da li će se u nekom momentu probuditi. Posle ovog performansa Boška Obradovića, Demokratska stranka je najavila, ne znamo šta će biti još uvek, da će možda da napusti Savez. Oni i dalje ne mogu da se dogovore, to je u stvari neka matrica koja se stalno ponavlja, a stiče se utisak da se neće ni dogovoriti do izbora. To je njihov problem, ja ne bih u to mnogo... A i tu i bojkot, naravno, ja bih i to da komentarišete, da li očekujete to na kraju. I to je njihov problem. Dakle, to su stvari... Svako ima pravo da bira svoj politički put i da sam odredi kako će i na koji način politički da nastupa. Što bismo se mi... Što bismo se mi o tome... Sam, kako on može narodu bilo šta da ponudi na kraju? Pa to narod vrlo dobro zna. I zato u svom uporištu dobiju 2%. Dakle, oni kažu da je Beograd njihovo uporište, oni u svom uporištu dobiju 2%, 2,5 koliko su dobili. Dakle, nije u tome stvar. Nama su politički protivnici i jedni i drugi koji su se sad tamo podelili. Ja samo jednu drugu stvar želim da kažem. Pogledajte vi to. Ti ljudi, i jedni i drugi pritom, optužuju Aleksandra Vučića kako Vučić nikad neće predati vlast, kako on nikad neće predati posle izbora, neće priznati rezultate izbora, neće... A šta se dešava u toj istoj demokratskoj, po znacima navoda, stranci, koja valjda kao dete kad nacrta konja, pa ispod toga napiše konja jer ni njemu ne liči na konja, oni se tako zovu demokratska zato što sami sebi ne liče valjda na demokratsku stranku, pa da pocrtaju ono da su oni ipak demokratska. Da mantraju dakle, ona. Pa da. A šta se tu dešava zapravo? Održavaju se izbori za omladinu te stranke. Pobeđuje kandidat koji nije Đilasovi Lutovčev, nego neko, nemam pojma, ne znam ni ime osobe koja je pobedila, nije ni bitno za ovu priču. Nedelju dana kasnije, sve se poništava. Svi se raspuštaju. Znači, to znači smenjuju, ajde, da ta građani koji nisu u toj stranačkoj stranačkom životu i nisu upućeni u te termine, da jednostavno znaju šta znači raspuštanje, znači smenjivanje svih ljudi u jednoj organizaciji. Dakle, kompletno su svi smenjeni ti klinci koji su izabrani, da bi izabran bio neko ko se sviđa Lutovcu. I ko tu ne priznaje rezultate izbora? Pa on ne priznaje rezultate izbora u sobstvenoj stranci. Demokratskoj. Da, to je vrlo neozbiljno. Pa kako? I oni će da uvedu demokratiju u Srbiju. Oni koji u sopstvenoj stranci nisu u stanju da izdrže kritiku ili drugačiji stav ili poštuju drugačije mišljenje. Pa ja sam na predsjedništvu Srpske napredne stranke glasao suprotno. Mario Obradović i ja smo glasali, 51 član predsjedništva stranke glasao je drugačije. I šta s tim? Znači, trebalo je da nas odmah posmenjuju, da kažu doviđenja, prijatno. To bi otprilike uradili Lutovac i Đilas. Ema, ko drugče kaže kleveće i laže, što bi govorili komunisti, i ajde kući. Pa tamo misli kako ti misli, kako hoćeš. Samo ne javno. Da, ne možeš ovdje da misliš. Tako da, to što se kod njih dešava, to je njihov problem, iskreno rečeno, ne bih ja ni na koji način da se opredelju. Što se bojkota tiče, oni će bojkotovati iz prostog razloga što žele da izvrše delegitimizaciju pod jedan celog izbornog procesa, da sa druge strane uzročno-posledično povežu čitav niz. Dakle, delegitimizacija izbornog procesa, delegitimizacija svih organa nastalih posle izbora, koje će oni proglasiti nelegitimnim. Dakle, to su vam sve lokalne skupštine, faktički ima tu nekoliko koji imaju neke druge termine za održavanje lokalnih izbora tamo gdje su bili ponovljeni i tako dalje.
To vam je pokrajinska skupština, to vam je republička skupština. To znači da će nelegitimne biti sve lokalne samouprave i njihove vlasti, sve pokrajinska vlast, republička vlast. Dakle, sve će to biti nelegitimno, po njihovom shvatanju. A onda protiv tih nelegitimnih, normalno da se borite svim sredstvima, to znači i ulicu i ovo i ono. To je cela priča, znači, to je cela priprema. Znači, mogućnost prosto da bude pa oni to govore. Da, pa oni to govore, oni to najavljuju, nema tu šta. I oni prosto zbog toga neće, ne postoje uslovi na osnovu kojih bi oni izašli na izbore. Ne postoji oni to, vi njima kad biste rekli... Oni kažu da su nefer uslovi u Srbiji. Čak si Vuk Jeremić žalio svojim inostranim kolegama, odlazio je tamo da, tako kažem u žargonu, da kuka kako su ovde... nehumani uslovi prosto i da ovde vlada samo Aleksandar Vučić i da je samo dobro njemu i njegovim članovima i njegovim funkcionerima. To nisam, da primetio, da je, nisam primetio da je Jeremić loše. To su loše. Njegove reči. Ma kako ono beše? Malo New York, malo Pariz. Malo jahte, avioni. Više New York nego Pariz. Da, pa i više New York nego Pariz, da. Malo jahte, avioni. Znači, pustite to. I, ono, puši tompuse koji vrede, Boga pitaj, jede u najskupljim restoranima. Ne vidim ja da je Vuku Jevremiću loše. Nego jedino što mi nikako da saznamo odakle njemu pare za sve to. Taj da je on nikako da objasni. To da je njemu dobro, to mi vidimo. Nego je problem u tome ko to plaća. Ko to plaća? On kao opozicioni političar rekao bi čovjek da živi kod crkveni miš. On čovjek pun love ko brod. Od Katara, od ovih, od onih, od Patrika Hoa. Ko to plaća? Dakle, taj deo on nikako dobija. Kaže tako da je učešće na trenutnim izborima, na predstojećim izborima ove vređanje inteligencije običnog čoveka. I sada kada se iskoristi ta sintagma, pošto običnog čoveka, zašto su to neobični, pa nazivati oni, čoveka običnim, pa često to koriste. Zato što oni za sebe misle da su oni nekakva elita, pa dele ljude na sebe i svoje okruženje i one ostale, mi svi ostali koji smo otprilike... Pa naravno, zbog toga pitam. To ste sjajno primetili, to je otprilike podsvest govori više nego što bi on svesno rekao. Ne bi on nikad naravno u želji za glasovima rekao ljudima ja vas doživljavam kao niža bića, ali kroz ovakve izjave vi vidite da on smatra, jer on nije, pa to je to, on nije običan čovek, on je neobičan čovek očigledno, Vuk Jeremić. I stvarno neobičan čovjek koji celog života ništa nije radio, zanokticu u životu nije napravio, a multimilioner u evrima ili kojoj već stranoj valuti, to je vrlo zanimljivo. Neobično je to. Virtuoznost, to ipak treba postići. Neobičan, vrlo neobičan čovjek. Ja bih da prokomentarišem jedan apsurd koji se dešava ovih dana, to je da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio, evo ja ću citiram, da očekuje da bude saslušan u slučaju Jovanjica i on nema nikakav problem sa tim posle te ove krivične prijave. Međutim, opozicija kaže da je to lažno prijavljivanje, da je to neka igra između gospodina Vučevića i gospodina Vučića, a sa druge strane, kum Boška Obradovića ispremalo evo u javnosti da je narkodiler. To nije toliko zapaženo koliko sam videla u medijima, niko ne, o tome to ne priča, ali nešto... važno je da se o ovom slučaju priča, iako je ovde sve rečeno kako zapravo je. Ajdemo redom, znači što se tiče Boška Obradovića i tog tocila, kako god okrenete, Boško mu ispadne s tocilom nekim, ili on tocilo, ili ovaj tocilo, ali kum, ne kum, tocilo je tocilo, sve jedno. Nomen des tome. O, da, ali što se tiče Jovanjica, to je ozbiljnija priča. Dakle, oni su danima, nedeljama, 20 dana, svakoga dana izlazili u medije i govorili kako je... Prvo je bilo kako se Andrej Vučić odmah neposredno nakon hapšenja čuo sa ovim čovjekom, pa je rečeno da se nisu čuli. A onda su oni rekli, pa dobro, nije odmah, nego ne znam kad. Pa onda je bilo, pa dobro, nije ni tog dana, nego su ranije komunicirali. Pa onda je bilo, pa dobro, možda nije tako, nego je ovako. Dakle, pritom, ne nudeći, ni jedan jedini dokaz, ni minimalni dokaz o onome što govore. Pritom su te optužbe strašne. Kako je došlo do cele situacije? Dakle, srpska policija pohapsi ne samo vlasnika tog poljoprivrednog dobra, nego i sve zaposlene koji tamo rade. Dakle, to je sve urađeno. Koja je bila prva reakcija ovih iz opozicije? Da su to uradili časni policajci mimo volje režima, koji više ne mogu da trpe sve ono što režim radi. I oni su na svoju ruku, mimo komandnog lanca, pohapsili sve te ljude. Mi smo došli od cele te priče do toga da to nisu uradili časni policajci,
nego je to naredio Nebojša Stefanović, jer se on obračunava sa Andrejem Vučićem i ne znam nije. I sad dolazimo do toga da više nije ni Andrej Vučić, nego je to naredio njihov otac, čovjek od 80 godina, Anđelko Vučić. Dakle, ko je tu ludilo? Da vi više ne možete da pohvatite. Oni policajci da oni, koji Đilas psuje. To isti ti policajci da, koji su do juče bili časni i pošteni, danas su radili i nisu radili u skladu sa nalozima režima, ipak su radili u skladu sa nalozima režima i čak bili batina unutar stranačkom sukubu Srpske napredne stranci. Potpuno ludilo. I sada šta se dešava? Miloš Vučević podnese krivičnu prijavu gde on čovjek nijednu svoju reč nije napisao. Možda na početku nešto preambuli neko, jel tako dalje, nego pobrojao sve ono što su oni govorili na svojim konferencijama za štampu, objavljivali na svojim Twitter nalozima, pisali u svojim medijima, lepo sve klasifikovao po datumima, ili kako je već, nisam video tu prijavu, pa ne mogu da te detalje iznosim. Dakle, ali klasifikovao, poređao, hronološki, kako je to išlo, stavio prijavu i rekao, izvolite, ja kao građanin želim da se utvrdi da li predsjednik moje države i njegov brat podržavaju i rade sa čovjekom koji je nelegalno imao hektare marihuane ili ovi lažu. Treća opcija ne postoji. Znači, ne može da bude i jedno i drugo. Pa da se utvrdi da li se Andrej Vučić sa njim viđao, kad se viđao, gde se viđao, da li ga je zvao telefonom, nije ga zvao telefonom. Znači, sve to lepo se proveri. Da li Aleksandar Vučić ima ovu ili onu ulogu. I onda oni na to sve kažu, vi ste podnijeli lažnu prijavu. Kako lažna prijava? Vi ste time priznali kad ste rekli da je lažna prijava, da je sve ono što ste govorili laž. Pa nije lažna prijava, prijava je prava. Ali su vaše laži nabrojene u toj prijavi i uskoro će da se pokaže kako ste sve slagali i sve izmislili i da pritom nikome nije palo na pamet da postavi pitanje od novinara na tim konferencijama za novinare, da pita, izvinite, imate li vi nekakav dokaz za to o čemu pričate? To bi bilo nešto najnormalnije. Dakle, da dođete i kažete, imate vi nekakav dokaz za to? Optužujete predsjednika države i njegovog brata da sarađuju sa čovjekom koji je proizvođač droge. I niko ne kaže, izvinite, ali možete da ponudite nekakav dokaz. Listing, da, to su bilo šta. Optužbe za koje ne postoji dokaz. To je bilo šta. Isto... Ne, nego to se jednostavno ovako desi. Danas drže konferenciju za štampu, ne znam, jedni, sutra drže drugi. Ako ne čitaju ono smeće od tabloida Milovana Brkića, pošto im je to otprilike, sve se svodi na to ko lepše prepričava tekstove Milovana Brkića u javnosti, da li to radi Marinika, ili to radi, ne znam, Borko Stefanović, ili to radi Miroslav Aleksić, ili to radi Vuk Jeremić, ili to radi Dragan Đilas. Otprilike to je takmičenje. Ko najlepše prepričava tekstove Milovana Brkića, to je isti onaj koji je pisao o tome da je Aleksandar Vučić seksualno opštio sa svojim detetom, sinom. Da, sećam se. Znači, to je ta budala. E, dakle, njegove tekstove prepričavaju. Ili jednostavno kad nemaju ništa da kažu, kad nekom ispuca pa prepriča te novine od prethodnog dana, e onda izađem pa što mi padne na pamet, ja slažem. E sad pogledajte, da sam se ja pojavio na konferenciji za štampu, recimo pre nekog vremena uhapšeni su neki ljudi koji su osumnjičeni od strane BIA da su špionirali za Republiku Hrvatsku. I zamislite vi da sam ja izašao na konferenciju za štampu i rekao, ti ljudi su prvo pozvali Vuka Jeremića i Dragana Đilasa, oni sa njima sarađuju i Đilas i Jeremić zajedno razli... To bi bilo potpuno isto, da. To bi bilo potpuno isto, da. A onda bi skočili svi živi da me osude, kao što su me osudili kad sam isto ovako stvar rekao, doduše u jednom drugačijem kontekstu, vezano za Natašu Jeremić. Dakle, kada su isto tako govorili kako Andrej Vučić, šef kriminalne bande koja upravlja Vojvodinom, pa je rekao, ok, ako ćemo tako da šamaramo i da lupetara ko šta, kome šta pada na pamet, pa evo onda Nataša Jeremić upravlja narkotržištem u Srbiji. E, onda je bilo plakanje, onda su bile konferencije za štampu. A ko plače za Aleksandrom Vučićem i za Andrejem Vučićem? Eventualno njihova majka i ko još? Koga briga? Ko je organizovao konferenciju za štampu? Jesu dolazile ove gospođe sa RTS-a ucveljene zbog toga kakva je to kampanja, na što to liči? Ne, zato što je apsolutno dozvoljeno reći da je Aleksandar Vučić narko pokrovitelj, da je Andrej Vučić u direktnoj vezi sa narko
proizvođačem narkotika. Da njihov otac od 80 godina to tim svim rukovodi. Ljudi moji, da ste vi normalni. Pa ili ima neko koga će da ostave na miru? Pa da, oni su rekli da njihov otac odlazi u BIA često. Pa to sam danas čuo. Da, pazite, vi sad taj, to... pazite vi sad taj idiotizam. Dakle, Vučićev otac odlazi u BIA da bi tamo preko Bruna Đurana učestvovao i preko Bruna koordinirao napadima na Nebojšu Stefanovića. A što ne koristi Batu Gašića? Ne poznaje Anđelko Vučić, ne poznaje Batu Gašića, direktora BIA. Pa mu treba neko, pa mora siroma da ide tamo, da kuca, da ide po kancelariju, da vidi koga ja tamo poznajem, pa da mi pomogne da ostvarim ono što sam naumio. Da im je taj scenariju, da. Pa da li ste vi ljudi normalni? Pa dajte razmislite malo kad već lažete da to bar realno zvuči. Znači, ovo je stravično. I sad vi dolazite u situaciju da svakoga dana vi morate argumentima da odgovarate na apsolutne izmišljotine. Dakle, vi sad od mene tražite da ja dokazujem da se ne nalazim u Njujorku. Vi izvizite, dobroveče, dragi gledalci, mi se nalazimo u studiju u Njujorku. I kažete, ako nisu, evo ti dokaži da nisu. Kako ja sad dokažem da nisu? Da vučem kameru, da snimam okolo, mislim, ne razumem šta je sad. Znači, onda kad je bilo konferencija za štampu, Nebojša Stefanović drži konferenciju za štampu, pa kaže, nigde ga nije zvao, po listingu nigde niko nije zvao, nikad u životu nisu kontaktirali. A kaže, nije Nebojša dokazao da oni, kaže, pa nije dokazano, kažu Aleksiću, pa nije dokazano da jesu. Kaže, nije dokazano ni da nisu. Pa kako može da dokaže da nije? Valjda ti treba da dokažeš da jeste. Kako ja mogu da dokažem nešto da nije, pobogu? Dokazuješ da nije ako si imao obavezu da nešto radiš. Znači, ako ste vi imali obavezu danas da dođete na posao, pa niste došli, znači taj dokazuje negativnu činjenicu da vi niste došli. Pokaže, snima kamere i da tu ne sedi niko. A ne možete vi da dokazujete negativnu činjenicu. To dokazuje, znači suprotna strana dokazuje pozitivno. Da vi jeste nešto uradili. No ali ne, oni kažu, pa ne, nisi ti dokazao da nisi. Pa kako ti dokažem da nešto nisam uradio? Kako dokažem da nisam razgovarao kad nisam na osnovu čega ja sad vama da pokažem da nisam? Nećeš listing, nećeš kako se zove, svedočanstvo, nećeš to što je on sam rekao, da ni jedna i druga strana rekla da se nikad nisu čuli. Ne. Advokat to rekao, man, ljudi, pravite mi problem klijentu. Ne, ne. Strašno. I vi sada dolazite u situaciju da građanima, da biste objasnili o čemu se tu radi, na jednu tako masnu laž, vi morate pola sata da objašnjavate šta je istina. Da, građani i dolazite, da ali dolazite tu u jednu neprijatnu situaciju, jer ste vi stalno nešto kao branite. Oni izađu lupe gluposti, a ti se brani. Mm-hmm. Pa čekaj, bre, pa... Da, prosto ne možete slijedite da demantujete toliko stvari koliko oni mogu da... Zato je Miloš Vučević želeo da podvuče crtu i da kaže, ok, ovo se sad sve iznali, sad ja to lepo dajem tužilaštvu, pa nek tužilaštvo utvrdi, imat ćemo sudsku istinu. Mm-hmm. Pa i naravno građani će biti ovako. A građani će dobiti informaciju. I onda kreće kuknjava. Jao, pa to je lažna prijava, to onda, je ovo, da, to je ono. Dogovor, čekajte da. Bre malo. A što vi to niste uradili? A što vi niste podneli krivičnu prijavu protiv Andreja i Aleksandra Vučića? Ne bi bilo onda potrebe da to radi Miloš Vučević. Jel' tako? Znači ja da znam sve to što oni znaju, za recimo Vuka Jeremića ili Dragana Đilasa. Da, činite sve objasnila činjenica. Da, ali te sve detalje da znam. Ja bih momentalno pisao krivičnu prijavu. Momentalno. Sve to da znam. I da imam dokaze za to. Momentalno krivičnu prijavu. Nego oni znaju da nemaju dokaze. Znaju da lažu. I onda su mislili, sad ćemo tako da lažemo do izbora. Mm-hmm. I ne može nam niko ništa. Jer ne možeš ti svaki dan da ideš na 200 laži da odgovaraš. I jednostavno mi gazimo svoje i to je to. I isto vam je bilo sa aferom vezano za krušik i za oružje. Govorili kako se izvozi u Ukrajinu. Da, Agencija za borbu protiv korupcije je tako izdala saopštenje. Pa to je došlo na kraju. Ali vi jednostavno imate ukrajinskog ambasadora koji izađe na medije i kaže, ljudi, nije istina. Ma ne, nema beza što kaže ukrajinski ambasador. Znamo mi kako šta jesu, zna ukrajinski ambasador šta se događa u Ukrajini. Zna Marinika Tepić i Milan Brkić, oni znaju šta je u Ukrajini, a ne ruski ambasador. Danas spominju tog Tešića, pa taj čovjek je 2003. pa 2005. pa 2009. pa 2011. imao problema sa Amerikancima i ne znam ja šta sve. Pa iz tog perioda on vuče svoje kršenja tih zabrana Ujedinjenih nacija i tako dalje. Pa ne iz ovog. Pa evo, ali ne, to nema veze. Uzmi šamara i šta ljudi više znaju. Sad sam to htjela da vas pitam, još jedna vest se provukla ovih dana, ne tako neznačajna, a to je da je deo opozicije izrađeno zadovoljstvo stepenom poštovanja ljudskih prava u Srbiji. U prevodu, ovdje se ne poštuju prava
dakle, prema manjinskim grupama, prema ženama, ne postoji ta vrsta empatije po njima, tako da... Pa to bi najbolje... Ne znam sad odakle ta priča kada je i predsjednik i više puta rekao da su žene... Ovaj, pa to najbolje Dragan Đilas, da on je ovako simbol poštovanja prava žena. Prema ženama posebno, da. I uže familije. On je ovako simbol poštovanja i razumevanja, tako da je najbolje da bude simbol, simbol te borbe. Mi se zaista trudimo da Srbija bude uređena zemlja u kojoj će se najoštrije sankcionisati pojave koje su svuda prisutne, a to je nasilje u porodici, nasilje nad ženama, nasilje nad decom. Da, nedavno smo imali 6 dana aktivizma. Ali ajde sada, imali smo nedavno nešto drugo, da je stupio mnogo oštriji krivični zakonik na snagu, da, a setite se istih tih kako su protestovali protiv krivičnog i kako su svakom idiotu. Da, za ubice dece. Da, i kako su svakom idiotu koji je ubio dete ili ubio ženu ili ne znam nija šta uradio, našli olakšavajuće okolnosti. U njihove Srbije tako da. Bilo, da. Pa ne samo to, posetite se onog Majića, budućeg predsjedničkog kandidata. Ovaj, šta je sve pričao? Ne, on mora da ima nadu. Koju bre nadu? Silovo si ubio dete od 3 godine. Koju bre nadu? Za šta nadu? Da ćeš ponovo to da uradiš? Kako se nije sramota, bre? Na pas je kola napsovaše onog čovjeka Igora Jurića. Kakve su mu umobolne poruke pisali po Twitteru? Isti oni. I sad oni su zabrinuti za ljudska prava. Ajte, molim vas. Oni su zabrinuti samo za sopstvene novčanike. I ništa više. Moram za kraj da vas pitam šta očekujete od izbora. Nije rano da kažemo, još uvijek, evo sad po svim istraživanjima, ako je suditi po tome, više od 50% podrške, to je negdje očekivano, tako? Pa mislim da ćemo mi u kampanji ponuditi građanima, pre svega rezultate, koje smo postigli u prethodnom periodu, to je ono što treba da ide na verifikaciju, i sa punim legitimitetom, zato što imamo rezultate, pričati o onome šta mislimo da uradimo u nekom narednom periodu od 4 godine. I verujem da će građani zaista prepoznati ono što smo radili i dati nam podršku. Ovi izbori neće biti laki, bez obzira na to bojkotovali ovi, ne bojkotovali, to je potpuno sve jedno, jer neke druge političke opcije, prvo, oni su samo deo opozicije. Drugo, vi u opoziciji imate političke stranke koje su, koje imaju samostalno jači rejting od pojedinačno svake stranke tog saveza. Dakle, koje na jedan drugačiji način prilaze politici, koje ne idu uvredama, vređanjima predsjednika, njegove porodice, ljudi koji glasaju za Srpsku naprednu stranku itd. i koji na taj način faktički mogu da uđu u biračko telo Srpske napredne stranke da kažu pa dobro, ovi naši će pobediti ili neće pobediti, zato i ne volim ta istraživanja pretarano, sad posebno u ovoj, ajde da tako, tako kažem, na samom ovaj početku ove izborne kampanje. Dakle, da se u tom nekom smislu jednostavno ne opustimo, mi moramo da radimo punom parom, da jednostavno priđemo svakom građanu, da porazgovaramo sa svakim, sa onima koji su nezadovoljni, da čujemo zašto su nezadovoljni, da li to može da se popravi u narednom periodu, sa onima koji su zadovoljni, da im obećamo da ćemo biti još bolji u nekom narednom periodu i da prosto pokušamo da dobijemo što širu podršku. To je ono što je naš posao. A kako će svi ovi drugi da se organizuju, to ćemo vidjeti, ali ni jedni izbori nisu laki osim za onoga ko će na njima da izgubi. Njemu sve jedno, može kako će. Hvala puno što ste bili moji gosti i vidimo se uskoro ponovo sa novim temama, eto, pred izbore. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.